a poenta je da novac radi za vas. Savjet koji bih dao mladim preduzetnicima, ali pre svega ljudima koji razvijaju svoje startupe je da budu pre svega disciplinovani. Mislim da je to jako važno. Da u nekoj fazi razvitka mislim da je jako bitno da nađete mentora koji može da vam pomogne u ličnom skaliranju, ali i u skaliranju vašeg biznisa. Jedan malo kontradiktoran savjet je da morate budete zavođeni za ono što radite. I stvarno verujem u to, ali sa nekom dozom limitiranosti da ne preterate, jer je loš put uvek loš put, ali ako niste zavođeni i 100% ne verujete u to što radite, nećete uspeti. Moj savjet mladim preduzetnicima je zapravo vrlo jednostavan. Svi smo mi uvek motivisani nekim željama. Te želje treba da nam budu inspiracija. U biznisu, ako postavite da vam novac bude prvenstveno želja i inspiracija, uvek ćete biti njegov rob. A poenta je da novac radi za vas. Najbolji savjet koji sam dobio je da radim ono što volim i što me inspiriše. Strast prema poslu je ključ dugoročnog uspeha, jer mnogo je lakše biti motivisan i raditi fokusirano posao koji volite. Ne nazivaju sebe mladim liderima, već da budu skromni ako tek počinju nešto, moraju da se zapravo nose kao početnici. Te mi je tu savjet, nađite nešto što vam dolazi bez preteranog truda i usmerite se ka tome i usavršavajte se u tome.